Jao, 1-2 akcije i moj kum jedini najbolji čovjek na svetu. A gdje je taj veći sto? Pa taj. Kumara broj 2 unosi njegov vojnik. Koji radi kod njega za platu od 485 eura. A? Moram da pomognem. Palati je ludnica. I moj najbolji drug. Moj kum jedini. Evo gazda. Pa kako je ovo malo ovako? No, šta je malo, pa 97 puta 60 puta 50. Je, bote, manji sto nisam vidio u svom životu, majić. Najveći drugi ti bio veći. A? Može kumaro, ajmo oduzemo ja i ti ovaj, pošto gazda ne može. Mnogo je poslovan. No, on je poslovan kriminalac. Pusti ja ću, pusti ja ću. De, kumaro, ovo moraš samo snagat od neki da pojedi. Ovo ne može, brate, da pojedi ni Al Capone. Kumaro, da vodiš na klopu, ne, samo da te pitam. Da, prebrati, da častiš što si da. Pa planirao. A ćeš iz levog ili iz nekog da ti izvedim pare? A ćeš ovu topku? Da vidim kumaru, samo da snime moji fanovi, daj, ajde, izvadi lovu. Nema kum je pun kao, jebo mater, kumaro, jedan si od najbogatijih ljudi koje sam vidio, majkin, kod mene u palati 2021. Nemoj da izražiš telefon, drži u nosi.